I pozdrav svima ljudi, evo nas u novom videu. Danas, kao što možete vidjeti, isprobavamo novi sladoled. Ovo je mačo, ja mislim, ovo je banana. Sad ćemo da probamo. Evo ovako izgleda. Ok, nema nikakva čokolada, meni ovo liči kao mlečna čokolada. Sad ćemo probamo. Ok je. Ima onako malo ukus na belu kafu. Iskreno, moje preporuke da ga kupite, sve, realno. I ocena je 10 od 10. Pozdrav ljudi.